Ja kad sam bio klinac, to je nešto što nije bilo popularno, raditi na sebi. Znači, radili su na sebi ljudi koji nisu bili dobro. Zato je nastao taj self-help. Ne zvuči dobro. Neko je bolestan i treba mu self-help. Nešto mu nije dobro mentalno i tako dalje. On ide kod pedagoga. Znaš ono kad te pošalju kod pedagoga u osnovnoj ili srednjoj. Znači, s tim čovjekom nešto nije dobro. A onda ja prvi put kad sam otišao u malo poznijim godinama kod psihoterapeuta, shvatio sam, čovječe, što ovo nisam u srednjoj išao pre 15-20 godina. Ovo je najveći ultimativni stepen rada na sebi, upoznavanje sebe i tako dalje. I da sam ovo imao u mojoj sportskoj karijeri, sad malo pre što si rekao, to bi bilo na entu, bi bio uspeh. Zato što je mentalno bi se formirao mnogo više, mnogo bi drugačije gledao na stvari, drugačije posmatrao, drugačiji temelj imao, drugačije obrađivao, reagovao, sve drugačije radio i na taj neki sportski potencijal koji smo mi pokazali iznova. Zato ja volim generalno lik i delo Novaka Đokovića. Lik i delo Novaka Đokovića je došao vanzemaljac ovde na Balkan i rekao, slušajte ljudi, talenat, ok, ali rad i disciplina, ali i duhovnost, i navike, i način života, i način misli, i sve je jedan sveokupna formula za uspeh jednog čoveka. E sad, da li ćeš ti biti sportista, da li ćeš ti biti dobar otac, da li ćeš ti biti dobar preduzetnik, da li ćeš biti šta god. Znači, mi moraš da imaš pristup koji je fizički, mentalni i duhovni. Znači, te tri ravni moraju da idu uporedo, da bi ti bio najbolja verzija sebe, šta god da hoćeš da postigneš. I to je Novak Đoković doneo kao nešto što je, ne stidimo se više rada na sebi, ne stidimo se više nekog self-help koncepta, da čitamo knjige da upoznamo sebe i tako da. To je bilo jako nepopularno. Sad to postaje štivo mnogih. Viđam mnogo mladih ljudi od 16, 17, 18 godina da čitaju Tonija Robinsa, da citiraju Patrijarha Pavla, da, ne znam, uplaćuju kurs Jordana Petersona i tako dalje. Znači, to su sjajne stvari. I ja onda kad čujem s druge strane pitanje od tih mladih ljudi od 17, 18, 19 godina, odmah preko pitanja ja shvatam u kojoj su oni fazi života. Oni su mnogo naprednijoj fazi života nego gde sam ja bio u tim istim godinama. Mnogo. I ja to njima kad hoću da kažem, oni to ne mogu da shvate ili ne veruju. Tako da, poruka za sve mlade ljude. Mnogo ste napredniji od nas. Nemoj niko da vam govori da ste lenji, da ste ovakvi, da ste onakvi, da ste generacija, ne znam. To je normalno, taj narativ između dve generacije. Uvek će stariji govoriti mlađima, mi smo nekada i tako dalje, vi ste ovakvi ili onakvi. Ne, dešava se jedan porast nivoa svesti. Na Balkanu dešava se porast muških energija, ženskih energija, ljudi koji su svesni sebi, koji hoće se odvoje od kolektivne svesti, ljudi koji hoće da rade na sebi, koji hoće da povuku druge ljude, koji hoće da pomognu, da daju i da ne očekuju ništa nazad. To se dešava. I to su ti specijalni ljudi i ja se okružujem takvim ljudima. Nikog ne upirem prstom ni u koga, sem u sebe. I mislim da je taj neki koncept tih ljudi koji će se udružavati mnogo bitan za razvoj generalno zajednica oko nas i tako dalje. I onda uvek ja kažem moja misija, moja vizija i šta god je promenim li jednog čoveka da on postane bolji za sebe i za društvo, nema ništa lepše od toga. Nema ništa jednostavnije od toga. Ako ne znate koja vam je misija, evo mi je. Znaš šta, meni je zapanjujuće da jedna stvar koju želim promijeniti i ja potaknuti ljude i društvo ovdje u ovih nekoliko zemalja u regiji je zapravo da prestanemo o sebi misliti loše. Ja mislim da je to broj jedan. Znaš, dogodi se neka nesreća ili neka glupost, Hrvat, da, naravno, Srbin, Bosanac, pa neko ko će, neće Amerikanac, neće, naravno, mi Amerikanci ili neke druge nacije stavimo na pedijestal, sebe ponižamo i stalno pričamo negativno o sebi. To je prva stvar koju želim promijeniti, da zapravo uvidimo da nismo mi toliko loši,
Naravno da idemo se uspoređivati s najboljima, idemo se truditi biti najbolji, ali to ne znači da si najlošiji ili stalno da negativno pričaš o sebi. Prvenstveno što imali smo neke ljude koji su u prošlosti, koji danas u sadašnjosti na ovim našim prostorima, dosta se rade stvari koje bi na engleskom mogu nazvati bending reality. Znači iskrivljuju sliku realnosti. Dobro. Novak Đoković po meni iskrivljuje sliku realnosti. Mislim, on je najuspješniji tenisač u povijesti sporta. Znači, to je iskrivljenje realnosti, to je nemoguće, ali ipak moguće. Onda imaš Luku Modrića koji je prekinuo seriju Cristiana Ronalda i Lea Mesija je bio najbolji nogometaš na svijetu, iz Hrvatske, iz Zadra, trenirao je. Čovjek, da. Kako? Da. Onda imaš priču Nikole Tesle koji je napravio ostavštinu cijelom svijetu. Da. To su svi ljudi koji su se rodili i koji su odrastali na ovim prostorima. Da. I zašto bi mi mislili o sebi negativno? Ja vidim da mi smo predodređeni za ogromne stvari koje na svjetskoj razini civilizaciju vuku naprijed. A ne da o sebi razmišljamo na takav negativan način. Moje mišljenje subjektivno, ovo je klasična moja hipoteza, je da neko je tamo na zapadu ili gde god se upravlja celom planetom, je uvideo tu neku našu skrivenu moć, talenat i tako dalje. Ovi ljudi što se nabrojaju su vrlo bitni generalno za čovečanstvo, kao što si rekao jedan Nikola Tesla. I šta su oni uradili? Manipulisali kolektivnom svešću, da mi se okrenemo jedan protiv drugih, da pričamo loše o nama, da nemamo velika očekivanja od nas kao naroda i tako dalje, da kad je loše, da smo svi u fazonu, pa rekao sam da će bude loše, to sam očekivao, kad je dobro, opet to smo i očekivali, mi smo najbolji. Znači, totalno smo disbalansirani kao narod. Ja gledam po košarkašima našim. Evo sad smo na svetskom prvenstvu osvojili srebrnu medalju. To je vrhunski rezultat. Pre toga dosta prvenstava smo po našim novinama promašili, užas i tako dalje. Sad gledaj situaciju. Znači, ovi momci niko nije očekivao od njih i oni su osvojili drugo mesto. Sad ih svi uzdižu do neba. Da su oni pre toga 3 svetska prvenstva zaređali zlato i da su sad uzeli srebro, oni bi bili državni neprijatelji. Pazi, ista situacija, samo narativ koji ide iza u prošlosti toga određuje emociju celog naroda ka nečemu. Tu smo mi mnogo lako za manipulisanje. To su jako bitne stvari. Da, tu smo mnogo laki za manipulisanje. Isto situacija Nikola Jokić. Ne znam da li pratiš sport, ali Nikola Jokić je osvojio s Denverom šampionski prsten, najbolji igrač, MVP svega, finala i tako dalje. Nacija ga je veličala. I onda je došlo prvenstvo i Nikola Jokić kaže, čovječ, ljudi, ja sam mrtav, ne mogu da igram, neću igrati za nacionalni tim. Prihvatili su to na neutralno, međutim, kad smo mi počeli da pobeđujemo, počeli su mimovi, šta će nam Nikola Jokić, ne treba nam, eno ga onaj tamo što nas je izdao. Rekao, čekaj ljudi, ovo je u 3 nedelje se dešava, znači ovde vam bio heroj, sad ste ga srušili. Znači, emocija naroda prema nekom ko stoji u mestu i ništa ne radi se menja drastično preko ljudi koji su kao trend seteri, ali u ovom slučaju na pogrešan način, na loš način. Znaš, taj mim je krenuo Nikoli Jokiću, svi su ga podelili, sad je on ispao izdajnik države, čovjek kojeg smo veličali pre 3 nedelje. I tako je kroz celu našu istoriju junaka i svega, tako da treba razumeti odakle smo, treba promisliti sve i što je u našim glavama, jer ko znao od kad je to tu i zbog čega je to tu, i onda treba promisliti o svakoj sledećoj reakciji, kako pričamo o nama kao naciji, kako se ponašamo kad odemo negde u inostranstvo. I to su vrlo, vrlo važne stvari za nacionalni identitet, jer čovjek bez nacionalnog identiteta je izgubio veliki deo sebe. Veliki deo svojih predaka, veliki deo svoje genetike, svog genoma. Mnogo se stvari desilo da bi ti bio tu. Mnogo se stvari posložilo. Tako da, ako ne poštuješ neku naciju ili neke državne boje ili tako dalje, poštuj barem te pretke koji su bili iza tebe, koji stoje i dalje iza tebe.
Čak ne moraš razmišljati ni na nacionalnu osnovu, nego poštuj svog djeda, A upravo to. poštuj svoju baku, Tako je. te ljude koji su bili prije tebe tu i koji su ti omogućili da ti danas... To je ta dvosmerna budeš tu veza, gdje jesi. da nije njih bilo, ne bi bilo ni tebe. A da nije tebe, ne postoje ni oni. Apsolutno. Apsolutno. I to je zapravo evo, neka poruka. Vidim da sve ove priče koje danas dijelimo kroz druge podcaste, kroz druge neke alternativne medije na Balkanu da dolaze do izražaja. Ne da dolaze do izražaja, nego zapravo pobjeđuju po metrici, pobjeđuju mainstream medije. Znam da je to činjenica u Hrvatskoj, ti znaš bolje nego ja kako je u Srbiji. I vidim da se polako, da se situacija mijenja. Znači da se događa preobražaj i to mi je drago. Iz te negativnosti u nešto pozitivno, u nekakvu inspiraciju, osnaživanje.